Dobrodošli dragi moji na kanal Zauvek zdravi. Pre samog početka videa bih vas zamolila da ga lajkujete i klikom na prati pružite podršku. Veliko hvala. A danas ćete saznati odličan napitak od kojeg tablete za spavanje mogu slobodno u smeće. Jedna čaša ovog napitka uspavaće vas za samo nekoliko minuta. Od sastojaka će vam biti potrebno sledeće. 1 litar vode i otprilike 1 do 2 kašike cimeta, ali trudite se da kupite cejlonski cimet. U ključalu vodu ubacite 1 oguljenu bananu i ostavite da stoji narednih 10 minuta. Kada je odstajalo 10 minuta, izvadite bananu i dodajte cimet. Zatim dobro promešajte ovaj napitak. Sat vremena pre odlaska na spavanje uzmite po 1 šolju ovog napitka i popijte ga. U roku od samo pola sata primijetit ćete da vam se spava, a za sat vremena već ćete naravno zaspati kao beba. Sigurna sam da smo svi mi nekada imali period života u kojem niste mogli jednostavno da sklopite oči i da zaspite. Ukoliko vam se to ponovo desi ili ukoliko vam se trenutno dešava, onda zaista treba da napravite ovu mešavinu od samo, kao što vidite, par sastojaka i da olakšate kvalitet života sebi. Naime, ovaj napitak neće ostaviti nikakve štetne posljedice na vas, kao što bi to svakako uradile tablete, jer i sami vidite da je reč o potpuno prirodnim sastojcima. Ukoliko vam se video dopao, lajkujte ga, proslijedite ga vašim prijateljima kako bi oni saznali nešto novo i klikom na prati pružite podršku kanalu Zauvek zdravi. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se već u nekom od narednih videa.